Ja bih voljela da nam kažete nešto o svom rodnom zavičaju, rodnom selu. Pre svega, kako je nekada bilo dok ste odrastali ovde? Kao što se kaže, najlepši je na svijetu moj rodni kraj. Ta rečenica govori dosta o tome. Kad smo mi išli u ovoj školi ovde, bilo nas je 38, nismo mogli da stanemo, ko u lubenicu. Nismo imali ništa, ali smo toliko bili srećni, zadovoljni, nasmijani, puni života, puni radosti, puno jabuka, puno šljiva, puno njiva. A sad imamo 3 đaka, imamo osvetljenje, imamo asfalt, imamo novu školu, imamo grijanje. Ništa više nije tako toplo. Svi sinovi Sandžaka otišli su daleko, roditelji sami, hladni, žalostno. Ne znam šta bi vas još interesovalo. A te dečje igre, kakvi su neke? Čega ste se vi igrali tada? Žmurke, jurke, cicamace. A sad, sad deca su uključena sva na telefone. Jednostavno, niko s nikim ne komunicira. I kad ih se obratiš, ne znaju šta si ih pitao. Prosto nisu na ovom svijetu. Naša žalosna istina. Ja sad mogu da pričam neku bajku. I krasno, i lepo. Ali to se da vidjeti. Nema voća. Nema njiva, nema naroda, malo, malo svega. Nešto, selo je skoro prazno. Prazno, sve je pusto. Bukvalno rečeno, ja koga sam god poznavala odavde, oni stari ljudi su pomrli, omladina koje mogu otišao je trbuhom za kruhom. Eto, 3 đaka u 5. razredu, 3 đaka u 7. razredu, sve možete da i nabrojite na ovih 10 prsta. Sad nam osvetljenje ne treba ništa, nema niko da ide tuda. To je to. A je li nekada ovdje bilo svadbi, veselja, igranke? Koliko se okom vidi, to je bila sreća. Spremali bi se i vežbali, igrali, smijali se. Pa izmišljali smo sami neke igrice. To je bilo puno smijeha, radosti. Rekao vam, nismo mogli da stanemo u redove. A sad nema toga ništa. Ovdje se dosta sejalo, pastilo, rodna zemlja. Jabuke, kruške, rodna zemlja, svega. Toliko je bilo dražesno da hađinu jabuku jednu, da nas ne vidi rahmetli bida, ta bi nam jabuka bila najslađa u životu. Ali sad nema više ni voća, ni deceni, graje. 3 decene radi ništa, deca su okupirana videoigricama, nečim što nije bukvalno na ovoj zemlji. Eto tako. A leti, jel dolaze oni što su otišli put inostranstva? Iskreno da vam kažem, ja i ne razumem. Jedna mi je sestra u Štokom, od nas petero, samo ja sam ostala tu. Oni Šveđani pričaju švedski, sestrinu čerku ne razumem ništa. Oni Luksemburg, Nemačka, Švedska, this is mine, šta je to? Otimaju se svako na svoj jezik, svako svoju brigu. Ali ne treba da se zaboravi ovo sandžaško, ne treba Sandžak, ne treba Kominje. Treba da ostane, bar u pričama. Moja prva rečenica sve jasno govori, najljepši je na svijetu moj rodni kraj. Srce vuče, ali uslovi su skroz drugačiji. Od 5 dece, ja sam jedna tu ostala. Pa sad kažem, žalim sebe, mada ni njima tamo nije bolje. Oni uvek imaju čežnju za svojim rodnim krajom. E sad, što u rodnom kraju više nema niko, ne bukvalno da nema niko, ima tu neki što su... Ima Abbas, najstariji građanin tu, ovamo ko ima, ima malo omladine što je ostalo. Sasvim malo, to može na prste da se probroju u selu koje je ostao, slučajnom. Koje god mogao da se snađe, otišao odavde. A okolne sela koja su? Selo Kruševo, bilo je puno i naroda, i ljudi, i njiva, useva, životinja, stoke. Kad bi čobani terali stok, oni su tako pevali lijepo, nadmećali se. Ne daj Bože da sad neko zapeva. Svi bismo mislili ovaj čovjek lud. Kako peva na ovo sadašnje vreme? A nekad se pevalo, nekad se kupilo, igralo. To su džumbusi, to su skupovi. Sad i Kruševo, Goranđa, Dolac. Sve je to pusto. Tamno. Nema tu više. Retko. Hoće li se možda ikada vratiti oni što su otišli? Nikad. Možda dođu malo. Nedelju dana i to dođu kao gosti. Malo dođu kao gosti, malo odu. Obavezuju ih roditelji. Kojima roditelje dođe malo da ih obiđe. Ne znaš kako je gore. Raduješ se kad dođu, a znaš da će da odu. Jako teško. Jako teško. Sretneš, ispratiš. To je to.
A nekada, koliko je bilo stanovnika ovde u Kominju, znali se? O, pa sigurno da postoji cifra, ne mogu da pričam nešto na pamet. Jedino znam kad bi bila svadba čitave livade, to nije moglo da se prebroji iz svih okolnih mjesta. Narod je bio veseo, narod je bio razdragan, nije se imalo, ali su svi bili tako srećni i zadovoljni. Svako bi potrčao da ti učini dobro djelo. Međutim, sad nešto, svako žuri. Svako nešto žuri, svako ima obaveza, svako ima svoje neke prioritete koje jedva postiže da uradi. Nešto ne vidim da je neko nešto baš zadovoljan, srećan, nasmijan. To možda ja nisam u pravu, ali rekao, ako neko peva, svi ćemo vidjeti šta je njemu. Da on šta se desilo? Šta je s njim, da on nije nešto. Međutim, nekad je bilo drugačije, sad je tako. Ne vidim nešto da će biti bolje. A lepo selo. Prelepo. Priroda čista, najtaknuta. Priroda je čista, selo je lepo, sad imamo asfalt, sad imamo osvetljenje, sad imamo uređenu školu, lepu, ali sve to uređeno, a dece nemamo. Tako da, mislim, za par godina tu neće ni imati. Ja se nadam bolje, možda će biti bolje. E, pa onda ste trebali nekog drugog pitati koji je više optimističan. Ja rekao, možemo da ispričamo i bajku, ali stvarnost je stvarno. Evo vidite, nema nekih useva, niko ništa ne sije. To što je ostalo, to je staro, zanemoćalo, bolesno. Ono što je moglo da radi, otišlo je mnogo daleko, tako da, nažalost.